Ko je jednom došao ovde, vratio se ponovo. Car Lazar u Grnčaru. Zna se i zašto. Iako svi hvale roštilj, tajna je način na koji ga spremaju ovde. A pastrmka je posebna priča. Ako ne verujete, nazovite upravo sad nekog koji je iz ovog kraja i vidjet ćete. Potvrdit će našu preporuku. Za veće društvo, kako se dogovorite, može i prasetina, jagnjetina, jaretina, saražnja, pocačem, ovako ili onako. Reputacija jednog restorana stiče se ne samo dobrim jelovnikom ili izborom pića, nego na prvom mestu listom gostiju. A Car Lazar je već više od 30 godina mesto upoznavanja i druženja. Tu se može čuti i podeliti koja reč sa umetnicima, intelektualcima. Nije čudo to što se kod Srba ponekad reč biblioteka zameni sa kafana ili obrnuto. I za kraj, ako mislite da ne može kiseo kupus za salatu leti na plus 40, možda grešite. Naručite kod Cara Lazara pa nam javite. To je jedan od omiljenih domaćih i retkih izvoznih proizvoda iz ovog kraja na tržište Evropske unije. Ne verujete? Proverite pa nam javite.